Ćao svima, vozimo 145. Kada vi ovo budete gledali, Viško i ja ćemo biti na planinama i koristit ćemo još malo snega koji je ostao. Ne znam da li će još padati, da li će Baba Marta zakucati na vrata. Ali u svakom slučaju imamo zanimljivog gosta. Zapravo Viško je opravdano odsutan, upao u neki warp, neku crnu rupu bankarsku i pokušao da reši te stvari. Igra se Dubaj. Tako da je zapravo zbog tih obaveza što privatnih, što službenih odsutan, ali ja ću razgovarati sa našim današnjim gostom. Naravno, vrlo mi je drago i čast mi je da možemo i ovako da ga predstavimo, iako se znamo već neko vreme, ali sada i vi da vidite i čujete o kome se radi. Ali kada sam razmišljao kako zapravo da počnem emisiju, ja sam shvatio da je Wish & Go jedna emisija koja iskrivljuje prostor i vreme i da se malo možda bavimo etarski, kvantno-filozofskim delom fizike kao, recimo, Stephen Hawking. Jer kada vi ovo budete gledali, vama će to biti sadašnjost. Mi ovo snimamo 6 dana ranije u odnosu na emitovanje. Dakle, projektujemo sada budućnost, a kada to bude bila vaša sadašnjost, bit će naša prošlost. E sad, ako ste se vi tu negde pronašli, ok, ako sam ja malo nešto rekao što i ne veze s mozgom i to je u redu, ali u svakom slučaju, naš današnji gost je mladi igrač Marko Topo. Čuli ste za njega pre svega prošle godine zbog onih dobrih uspeha na šljaci u Nemačkoj, ali evo, sada si tu sa nama, malo da nam ispričaš u stvari kako to sve funkcioniše. Da, prvo, velika mi čast ovde sedeti danas s tobom. Šteta što Viško nije tu. Nije šteta, ajme. I to što kažeš, on je u njegovim svojim nekim problemima. Da, lepo je, lepo ste me ugostili ovde, tako da se radujem na današnji razgovor s tobom. U principu, tebi je Beograd baza. I ovde treniraš sa Pecom Đukićem na terenima gore na Bežaniji, gde se pripremaš za sve ono što te čeka. Ove sezone nisi mnogo igrao, odigrao si 2 challengera, ali hvataš lagano, onako, zalet. Tako je. Ovde sam sad na Đukiću, kao i do sada skoro sam uvek bio na Đukiću kad sam bio u Srbiji. Hvatam zalet, nije godina krenula kako sam ja hteo. Produžile su mi se pripreme malo, imao sam i onaj Epstein-Barr virus i sve mi se pogodilo tu krajem decembra, tako da sam tek u januaru počeo s mojim pripremama i kraj januarom sam završio, tako da sad sam počeo, sad idem za 2-3 dana, idem za Antaliju, u stvari sutra već, tako da sad počinjemo stvari. U stvari, ne, mi kad pričamo, ti si već u Antaliji. Ja sam već u Antaliji. E, vidiš, i ti iskrivljuješ prostor i vreme, razumeš? Da. Na 2 mesta si u isto vreme. Jest. Eto, u istom momentu. U stvari, ajde da kažem, vraćam se ja sada na tu šljaku prošle godine, gde si zapravo dobio wild card za 2 jaka turnira. Jednu si malo bolje iskoristio, jednu ne toliko dobro, ako to mogu tako da definišem, ali to su sada ti ATP nastupi koji ti daju veliku lekciju i preko njih stičeš apsolutno ogromno iskustvo. Jeste. Prvu wild kartu sam dobio u mom klubu u Nemačkoj da treniram za BMW Open za 250-icu. Mislim, meni je to bio prvi veliki turnir. Tu si prošao kvalifikacije i onda si igrao glavni. Tu sam prošao kvalifikaciju, dobio 2 sjajna igrača, Laksonena i Gomboša. Vrhunski su igrači u tom trenutku i top 100 igrači, tako da je ogromno iskustvo bilo to za mene. Taj dan kad sam igrao glavni protiv Otea, tu sam se bio radovao malo, jer sam mogu da izvučem, mislim, Otea, Runea, ne znam koga još, uglavnom on mi je bio kao najbolja opcija. Na kraju mi je oprao 6-1-6-2. Ali tu sam isto izvukao neko iskustvo. Te je bila kiša, pa te smo čekali ceo dan, pa sam video kako on leži na kauču u players lounge-u, spava sat vremena pre meč. I tu, tako da sam, ono, bilo je ups and downs, što bi rekli. Ali je bilo dosta lepo.
Da. U stvari, ovo me navodi na pitanje koje bih, hajde, nekako odmah da izdefinišemo, jer su se ljudi ovdje pitali kako u jednom momentu igraš pod zastavom Srbije, mlad si perspektivan teniser, bilo bi dobro da predstavljaš našu zemlju, a opet opredelio si se da igraš pod zastavom Nemačke. Jedan od razloga, možda i glavni, je taj što jednostavno tamo ćeš dobiti mnogo bolje uslove u smislu podrške, pre svega, saveza, onda i klubova i tako dalje, i moći ćeš sebi da prokračiš put dalje. Tako je. Mislim, ja volim Srbiju, ovdje sam mnogo vezan za Srbiju, ali jednostavno moja porodica i moji nisu u mogućnosti da isprate sve 100%. Tako da sam morao da nalazim neka rješenja. Bio sam pokušao i na Novaku kad sam bio da me onaj podrže, ali ta saradnja nije uspjela. Tako da sam morao da se odlučim, Nemačka mi ponudila onda tu ponudu i onda sam se odlučio da igram za Nemačku. Kao što ste vidjeli, dobio sam već jedno desetak wild karti minimum koje ovdje nažalost ne mogu da dobijem. Tako da me podržavaju super i zadovoljan što sam uradio to što... Pa da, mi stalno pričamo i o tome, ja ne znam, sad naravno reći ću, evo tu je i Peca, ne vidi se do duše. Viško je našao neki podatak, ispravi me ako grešim, da nema challengera više kod nas, jel' tako? Ne. Nijedan, e. Evo, Peca je sada potvrdio. Dakle, jedan Italijan, a mislim da smo, ne znam ni ja kome više dosadili sa tom pričom, jedan Italijan ne mora da izađe iz Italije, može da igra challengere. Naravno, to je ekonomski nevjerovatno isplatljivije u odnosu na to da, evo recimo, kada ti moraš da putuješ i može kroz te challengere, ako valja, ako vredi, da dođe do prvih 100 na svetu. A evo, kod nas ovdje nema ni jedan. Tako je. Mislim, najbolji primjer sad i Italijani i Francuzi. Koga ima najviše u top 200-300, to su Italijani i Francuzi. Ili jedan Ben Shelton sad, koji nije izašao iz Amerike, ima svake nedelje challenger u Americi. Tako da je njima mnogo lakše, financijski i sve. Ako si dobar igrač, probiješ se. Ako ne, možeš i da otputuješ negde, ali Srbi generalno nemaju turnira ovdje. Sad sam čuo da će biti neke futuresi u Kuršumliji, koliko znam. To je prvi veliki korak, mislim da će biti dobro. A za challengere i te malo više turnire, mislim da je to baš malo ovdje. Pa da, zatiš je neko, ali bilo ih je, pa sad ponovo ništa, pa valjda bi trebalo ponovo da ih bude. Dobio si wild card i za Beograd. Tako. Prošle godine. Kakve su ti tu iskustva? Tako je, dobio sam wild card, do duše zaradio sam je, kako bi se moglo reći. Igrao sam turnir za... Da, to je onaj predpripremni turnir bio za to, da. Osvojio imao sam tri meča, dobio sam ta tri meča da dobijem tu wild kartu. Tad sam imao koliko, ja mislim 16 godina, koliko sam imao? 17. Bio sam još dosta mlad, izvukao sam... A sad si mnogo stariji. Da, sad sam kao 19. Da, to mi je bio u stvari prvi veliki ATP turnir. Imao sam priliku da igram protiv Korije, tada je bio isto top 100 igrač. Doduši sam, nisam verovao u sebe, iskreno da kažem. Bio sam ono, vamo tamo sa situacijom, da li će da me opere, da li vamo tamo. I počeo se meč generalno dobro, počeo sam ga odlično. Dobio sam prvi set 6-4. Posle na 2-2 u drugom setu mislim da sam se ugasio, kao što i... Ajde, očekivano tu negde sa 17 godina, nisam ni bio ni fizički na tom nivou ni ništa, ali bilo jako, jako lepo iskustvo, iskreno. E sad, ovo si u stvari načeo jednu onako vrlo duboku temu. Govorimo o fizičkoj i o mentalnoj pripremi. U tenisu stalno ističemo koliko je glava bitna i tako dalje. Dakle, koliko ti nedostaje to da više veruješ u sebe i da li je stvarno na 2-2 bila... onako, fizička problematika sa kondicijom, sa telom, ili si ti jednostavno se uplašio onoga što se dešava na terenu? Ili ima svega, je miks? Ima jednog i drugog, bravo. Mada sam se bio povredio malo na 2-2, kao mali izgovor na stomaku, pre sam imao taj problem uvijek sa stomačnim zidom.
Tako da sam to malo osetio, naravno sam pao i fizički, to sam već osetio posle prvog seta. Nekako sam se dovukao tu do 2-2. Mislim, velika je razlika između muškog i juniorskog teniska, koliko sam igrao u tom trenutku. Tako da, da sam molio Boga da se povratim nekako i da povratim snagu od nekde, ali nije se to desilo, nažalost. Kako izgleda ta priprema pred meč, kada sedneš sam sa sobom, ok, dogovorio si sa trenerom šta treba da radiš, napravili ste scouting, međutim, kada ostaneš sam sa sobom i kada treba da izađeš na teren, kakve su misli, kakva je turbulencija unutra u glavi? Mislim, to je moment gde ti dolaze, znači, sve misli koje imaš, to je moment gde ti je puna glava, ja pokušavam to muzikom da malo rasteretim. Uključim neke najlepše svoje pesme koje... Šta slušaš? Najviše srpski, znači ono, naše Džala, Bulba, eto, to, Rasta, Cobi i tako te. A, opet se utičeš ti na njega, šta sam dobrošao? Da, tako da pokušavam to da me rastereti, da se fokusiram na svoju igru, šta sam se dogovorio sa trenerom pre meča. I onda izlazim i pun gas. Jel voliš više da, ako Naučić pade na tvoju stranu, serviraš ili braniš servis? Pazi, ja nemam tu nešta, imam neku svoju teoriju kao da nisam još 100% zagrijan na početku meča, da mi treba malo da se uigram, tako da često uzimam return, da ne bi izgubio svoj servis na ono da nisam spreman, da nisam još zagrijan. Tako da volim da uzimam ovaj return, da. A da li je možda to što praviš sebi opet backup, malu odstupnicu i nedostatak poverenja u samog sebe? Jeste. Nisam imao sad ta velika, neke velike pobede ili još da sam osvojio neki challenger i tako da bi imao to samo pouzdanje što imaju neki momci kao, ne znam pojma, Rune, Alcaraz i tako ti. Ali mislim da će doći to vremenom. To se gradi. Pokušat ću da osvojim neke futurese sad u skorije vreme, pa da se dižem polako. Pa dobro, da, zato sam i rekao da si u stvari imao veliko iskustvo i lepu lekciju koju si naučio prošle godine. Dosta mečeva si odigrao na tom visokom nivou i svako ima neki svoj put. Ok, ti Alcaraz, te isto godište. On je ranije eksplodirao, ti imaš neku svoju trasu sazrevanja na kraju krajeva i onda polako, onako, učiš kako radi igrica. I sada se sve nekako poklapa da zapravo počneš da postižeš dobre rezultate. Sa 19 godina biti u 500 na svetu je apsolutno bitna stvar. Odnosno ti si u jednom momentu bio jači, 450, 437 ti je recimo bio rang. Tako da jednostavno ni ne treba da se, ne znam ni ja šta, osvaja u ovom periodu u kojem se ti sada nalaziš. Mislim da smo mi mnogo neke parametre i standarde pomerili. I onda gledamo kroz prizmu, eto, na primjer, pomenutog Alcaraza, koji je uzeo US Open i bio prvi na svetu. Ne mora svako, to je na prste dve ruke, ajde, možeš da izbrojiš igrače u istoriji koji su uspevali, ne znam, Cheng sa 17, Becker, Wimbledon, ovaj Roland Garros i tako dalje, ali sada i karijere tenisera traju duže. Tako da sa 23, 4, 5, kad sazriš, kada onako se oformiš pre svega u glavi kao igrač, onda svi očekuju takvi rezultati. Ti forehand i backhand, znaš, to nije sporno, to si pokazao. Samo treba da pogodiš ono što treba u najbitnijem momentu. Šta tu fali? Šta se tu događa u samom meču? Mislim da je to iskreno čisto iskustvo i obim mečeva pogotovo. Tačno osetim kad napraviš malo dužu pauzu ili izgubiš, na primjer, prvo kolo pa čekaš drugi turnir dve, tri nedelje. Tačno se oseti u tim momentima da nisi odlučan kao što si, na primjer, u nekom četvrtfinalu ili polufinalu nakon 2-3 dobijena meča. Kao što sam bio, na primjer, u Poljskoj, tu sam tačno osetio da ne mogu da promašim forehand. Tako mi je bio osjećaj. Sad moram, izvini, u Poljskoj si igrao sa Mahačem i to je jedan jako dobar meč. Bravo. Evo, sad mi snimamo, on je prethodnog dana u Dubaju igrao sa Noletom, odigrao je meč karijere. Dakle, to su zapravo sitnice. On je 130, ti si 450, Nole prvi, ali to ima neki svoj tok. Jeste. Mislim, svi mi znamo da igramo backhand, kao što si rekao, da igramo forehand.
Štarnole. Pa mlatite od pete godine. Da, nije ni čudo. Da. Zašto je Nole prvi na svetu? I sad i Alcaraz isto pokazuje, mentalno su neverovatni. Nadal, Federer, oni su svi mentalne gromade. Mare isto, kako se sad vraća sa dva veštačka kuka, mislim. On ne udara loptu bolje od Lehečke, kao što smo videli. Lehečka udara loptu dosta bolje od Mareja, ali to je taj fighting spirit, što bi Englezi rekli. I eto, mentalno mislim da je dosta. Da, to je. Počeo si da pričaš o tome kako si se u stvari zaletao nekoliko mečeva kada si imao zapravo iza sebe. Koliko te to podigne i koliko imaš poverenje u svoj udarac. Ti kad vidiš praznu paralelu, nećeš safe mode po dijagonali, nego ćeš da probaš da potegneš. I to uglavnom prođe. Mislim, mi teniseri generalno imamo milisekunde da odlučimo koji ćemo udarac, šta ćemo. Ti kad imaš 2-3 meča u leđima, ti vidiš tu paralelu i ne razmišljaš da li ćeš udariti ili nećeš, samo ide automatski, ono ide u paralelu i to je najbolje tako u tom trenutku. U tenisu kad se previše razmišlja, to je najgore nešto što se može desiti. Sve ti se vrti i na kraju ne ispade ništa, tako da najbolje bez nekih misli. Samo automatizam i to je to. Tako je. I sve snage i po linijama. Da, to je moj fazon. Dobro, kada smo već kod toga, imaš mnogo, ne ti, naravno, svi igrači imaju mnogo tih nekih mrtvih delova u smislu pripreme za poen. Kada returniraš, kada serviraš, imaš tih 25 sekundi, misao teče nestvarno brzo. Šta se tu događa, šta ti se vrzma po glavi? Kada staneš, pripremaš se za servis, da li si već smislio gde ćeš da gađaš, koji ćeš servis da gađaš, da ćeš ravno, slice, kick? Šta se tu događa? Da li vodiš računa o tome da li je on promašio prethodni return sa backenda pa da ga opet gađaš na backend? Da, mislim, naravno, razmišljaš ove šta se desilo u prethodnim poenima, gde si dobio najviše poena, na koji servis, šta mu ne leži, šta mu leži. Pokušavaš da izbegavaš, ako je bitan, na primjer, juice ili 30 dobar na tvoj servis, gledaš šta mu ne leži i pokušavaš to da sprovedeš. Mada ja više volim da odlučim kratko pre servisa, šta mi je ponekad možda i loše. Jer imam i mečeva gde kad bacim loptu i dalje ne znam gde ću da odserviram. Tako da, ja stanem lepo i koji servis osjećam u tom trenutku najbolje, ja ga odserviram. Pa ako može ne ga vrati, ako ne, onda... Ako ide, ide, ako ne, tako je. Malo pre si rekao da je to tvoj način igranja tenisa agresivno. Koje udarce najviše voliš, od kojih malo onako bežiš? Da, mislim, najomiljeniji mi je forehand, generalno. Mislim da se vidi i po moje igri. Da dosta dominiram sa forehandom. Backhand sam dosta vežbao i dalje ga dosta vežbam i vežbat ću ga najverovatnije ceo život, mislim kao i svaki udarac, ali backhand pogotovo. Tu sam premeštao sam se, ceo život ga menjam nešta, pokušao neke nove stvari jer nikad nisam imao tu slobodu koju imam na forehandu. Ali mislim da sam sa Copetom napravio baš lep prolaz koji pre nisam imao u backendu, tako da se i to poboljšava dosta. To ide na svoje mesto. Pa znaš onu priču za Carlosa Moju? Njemu je, pardon, zapravo backend bio onako najveći problem u igri, mada sad opet, znaš, Moja problem u igri, nešto ne ide zajedno u istu rečenicu, ali on je rekao i onda smo se dogovorili da kao radimo na mom backendu. I mi smo radili backend, međutim, nikada ga nisam dovoljno dobro usavršio da mogu da pravim veliku štetu sa druge strane. Izgubio sam onaj runaround i tu eksplozivnost na forehandu, koji je bio prepoznatljiv na kraju krajeva za mene, i onda sam napravio tu neku zbrku koja nije na dobro izašla. Promenio sam koncept pristupa poenu, prestao sam da se izvlačim na forehand sa backhand krila, a backhand nije bio dovoljno dobar. I onda sam se pitao šta sam ja uopšte radio, šta sam vežbao. Tako da eto i kod tih vrhunskih zapravo postoje, ako ti forehand dobar, cepaj ga. Udaraj forehand i to je u redu. Da. Mislim i Nadal, on je, ako se sećaš onih, mislim, prvih njegovih Roland Garroseva, on je to osvajao bez backhanda, bukvalno. On je backhand ubacivo kako je mogo i igrao je 95% terena sa forehandom. On je isto sve radio sa forehandom. Sad mu je backhand vrhunski, mislim, može se ako se hoće.
poboljšati udarac za 200-300% sigurno. Pa svi, da, svi. Da. Oni konstantno usavršavaju svoj tenis, nema šta. Ja ne znam da li se sećaš, mislim, naravno, pratiš tenis. 2017. je, nešto pre toga je Federer menjao reket, pa je igrao s većom glavom reketa. Pa je malo to usporilo forehand, ali je dobio mogućnost da malo kasni na backhandu, da malo neke stvari onako uradi. Kroz krivinu neku, da malo zbriše, ali je to donelo na kraju rezultat baš na Australijan Openu protiv Nadala, gde ali on je na tom backendu radio nekoliko godina unazad sa Edbergom da bi došlo do tog momenta da može da naplati. Tako da svi oni usavršavaju. Pa evo, pogledaj Noleta u servis. Koliko je zapravo napredovao. Samo se na smeču malo još nekako muči, ali okej, da mu ne zameramo previše. To mi iskreno nikad neće biti jasno. Smeč je meni, i generalno mislim da je u tenisu najlakši udarac, tako da mi je to malo... Ima momak neke druge kvalitete, znaš. Moglo bi se reći. Ne, on je usavršio svaki udarac, bukvalno. Tako da mi je to malo čudno kako se muči na tom smeču. Mislim da ima problem malo s glavom, da misli da je ono, jedan od lakših udaraca, pa da se ne namesti ili ne znam šta misli, ali da, ima problem s tim smečom. Da, to nas je onako koštalo neki, baš onako, mnogo živaca i neki dobri rezultat. Pratiš ovako tenis, kako ti se čini današnji tur? Današnji tur se promenio dosta od tura kad su igrali, mislim, kad su bili Nole još mladi, kad su imali pre 10 godina, kad su imali svi oko 25. Današnji tur je dosta snažniji, eksplozivniji. Imamo dosta mladih igrača koji se probijaju, koji igraju dosta agresivni tenis. Generalno, tenis se promenio u tom fizičkom smislu. Kad pogledaš Alcaraza, kad pogledaš Zvereva, sve su to neke gromade, što bi se moglo reći. Ne znam da li ima mnogih takvih kao što je Federer bio, da igraju na tehniku, da igraju na taktiku. Tako da se promeni u tom smislu mnogo. Lehečko isto. Svi su počeli da nabijaju. Nadjačavaju se za protivnicima, da. Tako da mislim da je u današnjem tenisu dosta važno da budeš fizički spreman, da izdržiš 4-5 sati na Grand Slamu pogotovo, i da budeš jak, da se ne povređuješ. Sad Alcaraz isto jak, ali se povređuje. Mislim da je on malo pretero sa... On je meni najeksplozivniji, najlepši igra tenis, što se mene tiče. Je u teniskom smislu trenutno najbolji na svetu. I tehnički isto neverovatan, ali ne znam šta mu je problem. Mislim da su ga preforsirali već u ranim danima. Kako, pa to povrti na 7.000 obrte, u crvenom je svaki dan. Tako je. Ne može telo baš da izdrži sve, ali dobro pokazuje već šta i kako može. On je nekako hibrid svega, igra i sa osnovne, i dropshotove, i volej, i servis, sve. Najlepši, definitivno. I brz je kao Monja. Koga vidiš kao svog najvećeg rivala u nekim narednim godinama, jer eto, Bože zdravlja, naravno prvi veliki cilj je da uđe u prvih 100, pa onda i dalje. Naravno, ima još mnogo vremena. Ali ko ti se sada tu čini da bi mogo, recimo, da budeš sa njim onako barabar? Da, mislim, nerealno je sad govoriti Alcaraz ili Rune, oni su... Sinner. I on je isto, daleko, daleko još. Ali ima tu momci kao što su Hamad, na primjer, Nardi, on je isto jako dobar. Ima Japanac Mochizuki, koji je isto trenutno 300-ti. Tako da imam dosta 2003. četvrto, drugo, koji se sad probijaju, koji su na putu napred. Tako da mislim da je naša generacija lepa generacija i da će se, nadam se, da ćemo da se potrefimo svi u vrhu i da ćemo da se borimo za neke velike titule. To bi bilo baš dobro da se smena, mislim, dogodi sad, znaš kako, pričamo sad o kao mlađoj generaciji, Medvedev, Zverev, oni su već srednja generacija, već su došli, tvoji vršnjaci, tako da, a Nole još tu, pa gde ste krenuli? Da, sa 10 tu. Vidjet ćemo, Nadal je otkazao Indian Wells, što je meni u principu šteta, jer...
treba i on je potreban turu i Mare je potreban turu, jer zaista onako pokazuju veliki uzor mlađima i koji se bave tenisom i koji gledaju sport, zapravo kakav pristup treba da se ima. Jeste. Mislim, Mare je postoji inspiracija, mislim, trebao bi da postane inspiracija svima, svim našim mladim teniserima. On čovjek što radi, to je nerealno, stvarno. On, pa beži od kuće, četvoro dece, ba, ti kaže, moram na posao. Da. Koristi još vreme što mu je preostalo pre nego što se penzioniše pa provede. Nadal, on se muči sa povredama, isto ne znam koju povredu ima sad, nisam ispratio, ne znam da znaš. Ne znam zbog čega je otkazao Indian Wells, on je samo otkazao. Da. Tako da, mislim, trebaju da guraju što duže, to je ono najbolje za naš sport. Mada bi mogli isto da se polako čiste. Da ostane prostor vama. To. E sad, kaži mi, ti si bio super junior, u 30 si bio na ITF-u. Koliko je problematičan taj zapravo prelazak iz juniorskog u seniorski tenis? Ne samo igrački, kondiciono, fizički, sa snagom, nego i da prezupčiš to da je to sada prava stvar, da nije više priprema. Jer je juniorski tenis zapravo priprema za ovo što te sad sačekalo. Jeste, mislim, juniorski tenis je totalno nešto drugačije, znači ne može da se uporedi sa muškim tenisom. Najbitnije, mislim, da se mentalno spremiš na sve što ti sledi. Ja, kad sam bio junior, uvijek sam, jedva sam čekao da igram Futurese, Challengere i tako dalje. Sad... Joj, šta mi ovo trebalo? E, baš tako. Sad razmišljam što nisam iskoristio juniorske dane lepše i bolje, jer je to dosta kamen put. Futuresi su dosta, ajde da kažemo, tmurni, kako bi se reklo. Svi su bore, mislim, to je prljavi tenis, što bi se reklo. Jako je težak put dok se ne postigne to što treba, to je tih top 100 da se postigne. A to sve treba proći, na Futuresu ti dolaziš kao, ajde da kažem, ako si dobar igrač sa 17-18. I susreteš se sa likovima koji su 30, 35, 25, koji imaju duplo više iskustva od tebe. Tako da moraš to sve da prebrodiš, a to je najteže, da prebrodiš te igrače koje se bore za život, jer moraju da te dobiju da bi isfinansirali sledeći turnir, sledeći mesec i tako dalje. Tako da te futures treba što brže proći. Viško je to jako dobro definisao. Ideš u lov. I šta uloviš, to ti je. Ako si ulovio dobro te nedelje, nećeš biti gladan. Ako nisi, snađi se pa vidi šta se dešava sledeće nedelje. I moraš stvarno da imaš i dobar plan i tako dalje. Ideš u Antaliju? Idem, da. Idem prvi. Tamo se igra zapravo onako serija turnira, to je ono o čemu smo i pričali, iz nedelje u nedelju, maltene na istom mestu. Se igraju turniri, to se dešava u Turskoj, u Egiptu, u Tunisu, imaju takve varijante spajanja turnira i to onako treba lepo iskoristiti. Tako je. Idem u Antaliju, razmišljao sam između Antalije i Hrvatske. Hrvatska, mada mislim da će biti loše vreme u Hrvatskoj u tom periodu, tako da sam se odlučio za Antaliju. Biće prvi challenger, znači igram prvo challenger 75-icu, pa slede dva futuresa. Tako da, bit će lepo, bit će sve na istom mestu. Lepo, imaš tri nedelje da uloviš, što bi reklo. Da uloviš i bod, i poene, i sve što ti treba. Ali, video si zapravo koliko možeš, sad se vraćam ponovo na početak manje više ovog razgovora. Prvih 100 nedelu je toliko nedostižno. Igraš jako kvalitetan tenis zapravo. Tako je. Ali opet veliko je more i svi hoće tu da dođu. Tako je. Mislim da ako bi me sad postavio u prvi 100,
da mi daš neki protected ranking od 80, da igram svaki turnir. Mislim da bi se snašao koliko toliko, jer oni, meni je mnogo lakše igrati s njima, ko prvo nema šta da izgubiš, ko drugo, mnogo lepši tenis igraju. Ovi najteže doći do tih top 100. Mislim da nije toliko teško se zadržati u top 100 ako si jednom tu kao što i svi skoro rade. Ali taj put do top 100, to je baš teško. To je trnovito, da, to da. Treba proći. Treba imati malo sreće, treba birati dobre turnire. Naravno. Mislim, neki su išli po egzotičnim destinacijama, po Africi, po dalekoj Aziji, da bi zapravo na turnirima gde slabi igrači dolaze hvatali bodova, ali to opet zahteva i logistiku, i financije, i tako dalje, i tako dalje. Onda opet kažeš, pa dobro, to je prečica. Ako ti stvarno vrediš, onda ćeš da odeš u sred Evrope da odigraš neki jak challenger i nema problema. Da. Mada ja ne znam, mislim da to nije toliko prečica koliko jednostavno način da se snađeš, da sebe oformiš kao igrača. Mislim, ko te na kraju pita da li si osvojio turnir u Tunguzi ili da li si osvojio turnir u Italiji? Mislim, sasvim je Ben Shelton koji je igrao samo u Americi, koji su dosta slabi turniri nego u Evropi. Je top 100 dečko, zasluženo. Tako da, mislim, ja ću to da uradim u skorije vreme, najverovatnije samo da upadam u glavna kola, da ne idem sad zbog kvalifikacije, jer ja trenutno igram kvalifikacije na svim challengerima, da ne igram kvalifikacije, da ne idem za kvalifikaciju u strane države, mislim, daleko negde. Tako da, kad se budem plasirao u glavna kola i budem imao rang, i ja ću to da uradim, tako da... Pa dobro, da, to je manje više onako dobar neki plan. Pretpostavljam da je to baza za ovu godinu. Onako dugoročno, ako gledaš da je to suština priče, da onda postaviš zapravo parametre neke za jači skok. Koju podlogu najviše voliš? Definitivno šljaku. Znači, to sam, uvek sam se dvoumio vamo tamo, ali sad kad sam prešao baš sa pecom pre jedno 10 dana na šljaci, šljaka je definitivno moja podloga. Mislim da moj stil igre ima najveću efikasnost na šljaci. Na hardu svi znaju da igraju, to me malo remeti. Svi nabijaju, svi dobro serviraju i jednostavno nivo se sužava. A na šljaci moraš nekoga da izigraš, moraš da jednostavno da budeš bolji da bi pobedio taj meč. Da. Imaš iskustvo i na travi? Ah, to tek ne. Trava je za noć. Pa čekaj, igrao si juniorski Wimbledon. Tako je. Jel' tako? Da. Doduše, to se na Roehamptonu igra, jel' tako? I Orangiju, ne znam da li si igra baš u... Gde ste? Ja kad sam igrao, si igrao baš na Wimbledonu. All England klubu, da. Da. Ali čekaj, ti si igrao glavni. Ja sam igrao glavni, da. Kvale si igraju vam. Bravo. Kvale si igra na Roehamptonu, a glavni na... I kako ti se čini igra na toj podlozi? To mi je bio prvi turnir na travi i mislim da sam se totalno izgubio. Znači, totalno, igrao sam protiv Borga taj meč i ni on se nije snašao, znači mislim da je to najgori turnir u godini. Znači, genetika ne radi. Moraš ipak da nešto naučiš. Da. Taj turnir to često pobedi, to je pobedio kad sam ja bio, ja mislim... Ne mogu se da setim, uglavnom, igrali su totalno dva random lika finale, jer je jednostavno snalaženje, kao junior, niko ne zna da igra na toj podlozi, svi se snalaze i ko zna da igra, on će i da dostigne daleko, a kod muških, mislim, to liči već na tenis, kod nas je bilo ono, ko prebaci loptu dobije poene, bukvalno. Ali dobro, tu ima više strategije i čini mi se mnogo više liči i mnogo više veštine moraš da imaš u odnosu na beton koji si ti pomenuo, više liči na šljaku, u tom smislu nadigravanje, nadmudrivanje sa protivnikom. Igro si Stuttgart i tu ti baš ovaj nezgodni Francuz naleti koji... servira nevjerovatno, volej, mislim kao i svi Francuzi, znaš, igra prelep tenis, zaista, ali si u pitanju. Da. I to je onako prošlo korektno. Dakle, skroz korektno, iskreno. Izgubio sam 6-3, 6-3, mislim, koliko se sećam. Jedan break u svakom setu. Spremao sam se na tepih u Nemačkoj, znaš da imaju one tepihe u halama, koji je još brži od trave.
Mislim da sam se našao generalno dobro, on igra, dečko igra ozbiljan tenis baš, pogotovo na travi. On je baš odlično odigrao taj meč i vidi se da zna da se kreće i servis vole i u bitnom trenutku zna gde da odservira. Ja sam se snalazio koliko sam mogao, ali mislim, bio sam zadovoljan sa igrom taj dan. A dobro, generalno onako sve se nekako lepo poklapa i stičeš preko potrebno iskustvo koje će naravno u jednom momentu dovesti do onako nekog proizvoda, do rezultata koji na kraju krajeva i očekuješ. Da. Koji Grand Slam najviše gotiviš? To pitanje sam si ja postavljao uvek. Sada ti postavimo sva četiri pehara, da ne idemo previše napred i da kažemo jedan je tvoj, koji bi pehar podigao? Mislim, znači, US Open sigurno ne bi. To mi se ne sviđa. Nekako mi je turnir... Najmanje ga i pratim i ne znam... Pa jesu na Manhattanu bolja zabava nego vamo na to krisu. Jest, da, to okay, jest, dobro. Ali da. Mislim da bi bio Roland Garros ipak. Mislim da je najteže osvojiti Roland Garros. Tako da bi uzeo taj pehar. Mislim da se mora zaraditi baš taj Grand Slam. Mislim, i svaki drugi se mora generalno zaraditi, ali dok je još Nadal... Da, za ovaj mora da se kopa baš. Baš da se kopa, da kopaš i šljaku i sve, tako da uzeo bi taj. Ima iz komunističkog perioda jedna priča, pošto naravno ona obnavljala se zemlja i tako dalje, i postoji jedan lik koji je bio čak i na novčanici od 20 dinar, ako ne grešim da je 20 bilo, naravno ne pamtiš, ne pamtim ni ja, ali znam priču, sa šlemom onim rudarskim i onom sijelicom, Alija Sirotanović, koji je prebacivo normu kopanja tog uglja, nevjerovatno. I anegdota je naravno, kada je došao Tito i kao, pa šta sad treba da se pomogne rudarima, vamo namo, on je rekao, kaže, druže maršale, daj ti mi veću lopatu, da on može više da zahvati. Tako da, otprilike za Roland Garros tako nešto, da mi dva reketa da mogu. Da igramo davde, da. Tako da možda može da se primeni ta pričica, ali dobro, generalno jeste, to je to. I po ovome u stvari, ja mogu da zaključim da ti ne tražiš prečicu o kojima su malo prepričali, nego da si onako krenuo direktno u metu i šta se desi, desit će se. Da. Imaš veliku podršku porodice. To je ono što je jako, jako važno. Generalno, da li ti pričaju ono, sine, daj uzmi školu ili ajde malo ovo ili ne, šta se to dešava? Znači, moj tata, kako da kažem, on niti je za tenis, niti je za školu. On ne zna, on me podržava u svemu što radim, a majka ona gleda da dobijem i edukativno sve što treba. Idem sad na fakultet, čak sam i to upisao. Tako da ima jednog i drugog, majka me podržava u svemu, znači od ishrane do znači svega, letova, bukiranje ovoga i svega. Tako da mislim da je jednostavno nemoguće bez roditeljske podrške. Tako da sam zahvalan da imam to i nadam se da će dugo da traje. Da. Dobro, imaš veliku podršku trenera. Tako je. I on je na neki način i životni mentor, ne samo teniski. Da. On je čak možda i više životski i životni mentor nego trenerski. On je top lik, slažemo se već. Radimo, mislim, 5 godina ili možda čak i više zajedno. Uvek malo sam u Nemačkoj, malo kod njega. Trenutno sam opet kod njega. Tako da mislim da dobro radimo stvarno zajedno, imamo dobru hemiju, imamo taj dobar odnos između trenerskog odnosa na terenu i drugarskog odnosa van terena. Tako da sam zadovoljan i mislim da ćemo da doguramo tamo gde smo pošli. Bar u prvih 100? Bar u prvih 100. To je minimum. Naravno. Reci mi, kako ti se čini sada taj zapravo moment tvojih dnevnih obaveza? Sada pričamo o tom i nekom, naravno, životu mimo tenisa koji apsolutno mladim ljudima mora da bude isto bitan.
Tako je, dakle, tako možeš ti da budeš posvećen tenisu i tome što radiš i to je tvoj posao, ali ne treba da trpiš previše. Sa druge strane, moraš, ne vredi drugačije. Ali kako tebi ta dnevna organizacija izgleda? Šta sve ti imaš od obaveza tokom dana? I da li, doduše sad je, ne, a ovo se emituje ponedeljak, dobro, vi za vikend će, bit ću Antali, jel? Bit ću Antali, da. Dobro, ja, da li već jesam u Antali. Ej, već jesi u Antali, eto, vidiš kako si se brzo navikao. Kako ti se to čini, da li ti nekad bude možda i malo krivo, e, propuštam ovo, propuštam ono, vršnjaci, šta se dešava, a ja sam na terenu i treniram. Pazi, uhvatio si me u najgorem momentu, dobio sam pre par dana ishranu, tako da imam dosta više obaveza. Vidio sam ja ishranu pre podcasta, da, ok. tako da sam, kuvam sam, tako da imam dosta više obaveza, sad moram da spremim doručak, ručak, večeru, imam treninge, a život, što se tiče života, generalno nisam lik koji izlazi mnogo, volim da izađem, volim sa drugarima da sedem na piće, volim, ali mislim da mi to nije nešto sad važno. Bilo mi je pre, kad sam imao jedno 15-16, kad sam ulazio u taj život, ali sad sam više fokusiran stvarno na tenis i srećan sam zbog toga, osjećam se jednostavno profesionalnije, da ne bude ono kao 95% svih, mogao sam da sam teo sa 30 kad bude radio kao teniski trener negde. Skorp, ajde malo kolena. Bio sam ja dobar, dobio sam ovoga i onoga, tako da ću da sad baš da se posvetim i šta bude. Dobro, dakle, imaš dva teniska treninga dnevno uglavnom i kondiciju, jel tako? Imaš i oporavke, masaže i sve ostalo. Dakle, ti si ono bukiran 12 sati dnevno, jel? Pa, otprilike minimum sam bukiran do 6, 7, 8 sati dnevno. Sad, sa kuvanjem što sam spomenuo, je i 10 sati dnevno. Tako da je sportista, mislim da je jedan od težih zanimanja što imamo, ali i od lepših, tako da ima i svoje pluseve i minuse, tako da sam zadovoljan time što radim i nadam se da ću do 35. 67. tu to da radim. Bože zdravlje, polako. Nemoj sada mi se zacrveniš od devojčice, ali imaš vremena? Ima vremena, ali mi se neće nešto isto. Dobro, pitam samo. Da, šalim se. Za to mora da se nađe vreme. Da. Bez toga mislim da ne može Šala na stranu, mislim da je isto jako važno imati taj emotivni život. Ja ga trenutno nemam, zato sam izgubio do sada dva prokola. ali bit će. Ali ima veze sa tim, sad ti, naravno, govorimo mnogo puta o tome i da ne možeš da sve ono što ti se dešava u privatnom životu, da kucnemo drvo, nisu to sad neki veliki problemi sa kojima se suočavaš, dobro je, svi su oko tebe u redu i podređeni ste toj priči, ali ima uvek nekih odstupanja da ti skrene malo misli sa samog terena. Koliko možeš na terenu da iskontrolišeš to, ne znam, prođe se kroz neki emotivni brodolom, ne kroz neku, ne znam, ja, razmiricu, svađicu kod kuće, nervoza u saobraćaju, bilo šta, i sad ti treba da izađeš na meč. Kako to iskontrolišeš, staviš blokadu i posvetiš se onome što treba da uradiš u ta dva ili tri seta? Da, mislim, i Nole, i Federer, i Nadal, i Alcaraz, svi oni imaju probleme. Nama se to čini kao da je sve ljubičasto i sve ide kako treba, ali mora jednostavno da se isključi na terenu sve misli. Nekad se ne može, naravno, ako se desi, ne znam, nije, ne daj Bože, nešta. Naravno, ne može da se isključi kompletno, ali se pokušava da se isključi koliko toliko i da se fokusira na taj meč, pa posle toga nek se bakće neko s tim. Ali osjećaš, mislim, i na terenu da li si psihički tu ili nisi. Ima takvi dana gde ne možeš to da kontrolišeš, gde jednostavno ide kako ide, ali Nole, na primjer, on je uvek tu, on je 99,9%. Posto njegovih mečeva na terenu, tako da
To je najvažnije. A dobro, ne možeš ni stalno da odigraš na najvišem mogućem nivou. Dakle, bitno je gdje ti je proseka, ne gdje ti je pik. Tako je, tako je. I to je ono što je poenta. Odigrat ćeš 4-5 mečeva spektakularnih u sezoni. Sve ostalo je snalaženje. I zapravo tu stalno pričamo kako radi igrice, kako radi tenis. Ok, osjetiš da si malo lošiji, daj sada da vidim dva jeftinija poena na servis game, da dobijem servis game, da eventualno sačekam njegov pad, da prepoznam da je malo oborio ramena, pa ću onda tu malo da pritisnem, da ga ubacim u neki kontraritam, pa ću možda tu neki breakić da pravim. Ne možeš stalno da igraš na najviše mogućem nivou. To ja mislim da ne može niko. Da. Mislim, to je meni, pogotovo meni, ovaj, to sam ja primijetio kod sebe, mislim da je to još to juniorsko što bi rekli. To mi je veliki problem. Ja znam da imam kvalitet igre, mislim, vidjeli smo na nekim mečevima. Jednostavno mi je problem da ga držim jedno 10 mjeseci od 11 što se igra. To je poenta da dobiješ i kad imaš loš dan i kad te boli stomak i kad, znači, da se snalaziš. Nole to uradio isto na Australiji, kao što smo vidjeli, bolela ga noga. On se snašao, osvojio, mislim, to je neverovatno, ali to je fora u tenisu. Pa da, to je fora, da vidiš kako to sve funkcioniše, da se snađeš. Mi ovdje volimo jedan kvizić da napravimo gostima. Dobro. Koliko ne znam svoju karijeru. Uglavnom se tako zove, osim kada nam je gost Nenad Zimonjić, onda je nemoguće. Znači, onda se seti šta je bilo u trećem gemu drugog seta, 96. godine u St. Peltenu, na primjer. Znaš? Da. I 4-15, pa sam onda servirao, znaš, široko, izašao napred, back and volley, sve, znači, nevjerovatno. Njega ne možemo da pobedimo. E sad, Viško pokušava da pobedi goste. Dobro. Ja pokušavam da ipak dobijete prelaznu ocenu. Dobro. Tako da ćemo da probamo sada sa malo lakšim pitanjima. Dobro. Znači, prošla godina, 2022. Dobro. Koliko si mečeva odigrao? Futures i Challenger i ATP. Nije mnogo, to znam. Nisam igrao mnogo mečeva. Ja bih rekao jedno 37. 54. 54. Dobro, nisam promašio puno. Pazi, 20-ak malo manje. 54 meča. Da, kakav ti je skor pobjede i poraza? Blizu su. Da, to bi ja rekao. Ajde da kažemo... 2 razlike. Jeste 2 razlike. Jeste. Ali za koje? Za bolje. Ni. Za loše. 26, 28. Jo, bože. Ali si ubo 2 razlike. To je dobro. Znači, negativno skorije. Da, 26, 28. Ali nema veze. To je samo, zapravo, baza za nastavak. Kao što si rekao, odradio si pripreme, imao si malo problema sa zdravljem, to je sada sve kako treba i sada onako. Očekujemo dobre vesti iz Antalije. Biće. Na šljaci, koliko mečeva i kakav je odnos? Pošto voliš najviše šljaku, ja sam mogla ti pitam za travu, to bi bilo lakše. To je 0,7. 0,1? 0,1, samo 1. Stuttgart, pa da. Da. Na šljaci, ajde da kažemo da imam oko 25 mečeva. Tačno 25. 25 mečeva? Da. Ovo nisam bio loš. 12-13. A zašto ne voliš hard, a na hardu imaš plus? Zašto ne voliš hard? Kao što sam već rekao, ne znam, osjećam se kao da nisam pravio neke rezultate na hardu, ali evo, 8-6 imaš. Statistika govori svoje. Ne znam zašto ga ne volim. Mislim da leži moja igra više i više na šljaci. Obećavam da će ovaj skor ove godine na šljaci biti pozitivan. Tako da,
Ne znam, lepše mi da giljam nego da... Kako može da bude lepše? Ne znam. Pa kako to može da bude lepše, bre, mare čoveče, šta ti je? Dobro, pazi, ja mislim da si ti skroz okej, malo brojeve idu teže, ali otprilike imaš parametar šta se tu zapravo događa. Držiš, ali vidiš, lepo si znao i mečeve koje si igrao, sa kojim igračima si igrao, koji su rezultati bili, tako da ipak... Na taj način pratiš, pamtiš. Da. Pamtiš sve što je bilo. Sad ćemo pitamo Pecuna Gemaksu šta je radio na Challengeru 2003. Mislim da si ga pogodio u srce. Da, ja sam sudio taj meč, zato ga i pitam. Sam gem šta hoću. Ja. Da. Eto, na treningu. Pa, pričali smo o tome, Ziki sa Gasim ima pozitivan skor. U singlu. U dubu. U singlu. U singlu? Da. Bravo. E, šta misliš o tome da, mada sad opet teško je, naravno svako ko krene da igra tenis, želi pojedinačno da se ostvari, da bude na najvećim turnirima, sa sjajnim rezultatima i tako dalje. I to te nekako vodi, vučete kroz karijeru. Šta misliš generalno o dublu i kada eventualno igrač presvičuje da krene da igra dublu? Dubl mi je jako zanimljiva igra, iskreno. Volim jako da ga igram. Igram ga sad na challengerima, doduše nisam ga igrao jer nemam mogućnosti da upadnem. Ali obožavam da ga igram i ne igram ga čak ni loše. Mislim da je jedan dobar balans što se tiče, na primjer, Grand Slamova. Uvek se, mislim, dubl, koliko ja znam, igra u danima gdje imaš pauzu od singla. Uvek je neka za, ajde kažemo, za te igrače koje su top 100, top 50, koje očekivaju da probiju na Grand Slamu par kola. Mislim da je dobar trening u tim danima gdje nemaju. A mislim da su i dubl poboljšali dosta nivo. Pre nije bio neki specijalan nivo, ali sad vidimo da naš... Nikola Čačić, na primjer, s njim sam igrao isto jedan dubl na ekipnom za Pecu. On isto igra fenomenalno dubl, on je sad koji je 50 i 60 i tu negde. Tako da je nivo isto visok, znam kako igra jako dobro. Mislim da konkurencija u dublu, naučili su svi da igraju forehand, naučili su svi da igraju backhand, pre su bili ono samo serviraš volej i to je to. Sad moraš i da znaš return i sve, tako da mislim samo pozitivno dublu. Pa da, zato što je to onako priča u segmentu, na kraju krajeva, zarade za loše rangirani igrače. Ti moraš da isplatiš od nečega, a opet koliko te optereti da ne možeš da se posvetiš singlu i to je po znakom pitanja. Po jednom momentu, aha, ideš dobro paralelno single, double, pa onda kao, da li sad izađem na double ili ovo četvrti finale mi je pojedinačno mnogo bolje i bitnije i ne znam nija što, znaš, tu su stvarno lomljenja kod... uslovno rečeno slabije rangiranih igrača, ali pazi, biti u 500 na svetu, u bilo čemu što god radiš. Generalno nije loše. Složit ćeš se za tim, da. Da. Znaš, ima ljudi koji kritikuju, a nisu prvi u svom soliteru, na primjer. Tako je. Tako da to u tom sklopu i u kontekstu priče o zaradi, o izdržavanju samog sebe, zapravo je vrlo važan segment. Ali to što ti kažeš, nekada su, ne znam, vrhunski igrači, baš zbog prize money-a i zbog toga što je bio mnogo manji prize money, neuporedivo igrali i single i double, onda osvajali i single i double-ove. U posljednje vreme se to ne dešava. Krečikova je pre dve godine, ali tako, 21. uzela i single i double Grand Slam, Roland Garros. To je velika retkost. Ok, ovi najbolji odigraju, povremeno Dublić neki, ali ne znam, Nadal je Monte Carlo uzo. Sad ću ti reći 2008. u singlu i u dublu, da. Ali to nije uobičajena stvar da se generalno igra. Mislim, pogotovo nije kod tih top 10, top 20 igrača, jer oni ko prvo zarađuju dosta, znači ne treba im dublu, a ko drugo žele i da se odmore za singlu svoj, oni ciljaju da osvoje Grand Slam, igraju finale, polufinale. Tako da im dublo opterećenje više, a igrač koji je 70-80, njemu je verovatnoća da će da ispadne prvo, drugo, treće kolo, nije baš mala.
Tako da on uzme malo tu, malo ovde i on je dobar. Tako da... Pa da, isplati to putovanje na kraju kraja. Bravo, isplati putovanje trenera samo sa Dulom. E, vidiš, trener, je li tebi odgovara ovaj coaching što je sada dozvoljen? Jer opet se tu pravi razlika između onih što mogu više da plate trenere i onih što ne mogu ni da vode trenera. Tačno, ali mislim da nije loše što su uveli coaching, jer smo mi jedan od retkih sportova gde se ne smije uopšte coachovati, a sami smo na terenu. Znači, sve muke prolazimo samo, još ne smiješ ni da coachuješ. Znači, mislim da je dobro stvarno što se sme sad pričati sa igračom, mada, jel se sme voditi konverzacije ili ne sme? To... Sme kad je na tvojoj strani, kad je njegov boks tamo gde si ti u tom trenutku na toj strani. To bi, na primjer, zabranio. Znači, konverzaciju da vodiš, ja bi dozvolio da govoriš igraču koliko hoćeš, šta hoćeš, ali da se ne uzvraća. Gledao sam, na primjer, Alcaraza, on baš preteruje što se tiče toga, on vodi razgovore, priča i tako dalje. Tako da mislim da bi trebalo to da se svede na coaching samo s trenera, da, s njegove strane. Roboti na linijama umjesto linijaša, da ili ne? Da. Da, jer ne mogu da te pokidaju u bitnom trenutku. Mislim, može i kompjuter da pogreši, ali je daleko, daleko manja šansa nego od linijskog sudije. Za igranje da, za gledanje ne, jer neće biti više ni challenge-a, ni da li je dobra lopta, loša lopta, ali mislim da je zdravije za igrače. Pa da, ali kako je krenulo, ta veštačka inteligencija će i vas da zameni. Onda će da neka dva robota tamo igraju, vi ćete sediti na klupi, ne znam, mislima da ih pomerate, nemam pojma. To bi ja želeo. Ja sam to... Ma jel da? Da ga pomera odavde. Na džojstika. Da, da, da. Pa čekaj sad, želeo bi da sediš i da upravaš... I da giljaš. I da giljaš, pa ne možem, u razvijeru. Odluči se. Tako je. Da, da, da. Ma, svet postaje sve više ... Pa dobro, da, vi ste na neki način ta instant generacija. Da. U principu, a ovi setovi do 4 gema, to je, mislim, ne znam, malo se tu utiče na srž, na suštinu tenisa, na šmeke. Jest, mislim da je to glupost teška, iskreno. Onaj džus na no ed, ono što se igra da na džus, odlučujući poen, setovi do 4, mislim da je rušenje to tradicije i svega što je bilo. Mislim da to ne bi trebalo. Rušenje i veštine igranja tenisa, jer smo mnogo puta rekli i ti danas si pričao koliko je to i šah na pulsu 190. Naravno. U principu. Mislim, koliko puta neko povede 4-1, to bi bio već gotov set ovde. Mislim, totalno drugačija koncepcija i sve, mislim da to ne bi... Strategija, pristup, da, sve živo. Da, mislim da igrači neće to dozvoliti. To mi je drago da čujem, iako se zvane robote ne slažemo, ali ajde, bar ste se ovde poklopili, da, to je u principu okej. Okay. Šta još voli Marko Topo sem tenisa? Marko Topo sem tenisa voli da igra sve sportove, apsolutno. To mi je bilo, kad sam došao u Srbiju, ja sam bio prvo u Pančevu, pre nego što sam došao kod Pece. I ne znam da li si bio nekad tamo na sportskom u Pančevu. U Dinamo? Dinamo. Prvo finale sam igrao u životu tamo. I ti si igrao finale. Šalim se. Do 12 godina je došao. Igrao sam neke memorijale Pecine. Da. Tamo sam bio ceo dan na sportskom. Znači, rekao sam mami da me ostavi 8 ujutru i da me pokupi 8 naveče. Trenirao sam u 8 do 10, pa od 10 do 11 koga nahvatam za fudbal, pa odbojka, pa košarka. Tako da sam jako sportski tip, sve volim da radim i volim da jedem. To mi je isto. Doduše sam sad na ishrani, pa moram da se... Šta ti je sada ishrana? Ishrana mi je... Daj mi reći da si izbacio meso. Ne, nisam. Dobro, ajde, puci. Onda možeš dalje, ajde. Izbacio sam svinjetinu i takve te baš masne proizvode, izbacio sam dosta mlečnih proizvoda, ne sve, ali mleko, na primer, i tako te stvari. Šećere skroz sam izbacio, slatkiše, znači hranim se meso, proteini, jako malo masti pokušavam da koristim.
karbohidrati isto sam smanjio na minimum, tako da sam u fazi mršenja sad. A što da je bilo pre? Pre je bio ponekad malo mek. Malo pijenjeti, malo. E, to. Roštilj, pečenje i tako te stvari. Pa dobro, kad naručiš roštilj, šta naručiš? Naručujem uvek pljeskavicu sa kupusom i palakom. Uvek. Kajmak ništa? Ne, kajmak ne volim. Dobro. Ne. Dobro. Reci mi, mimo toga ovako, šta te još interesuje, da nije samo sport, govorio si malo o izlascima, pogledaš verovatno neki film, seriju, kakvi si sa nekim knjigama, da li uopšte imaš vremena, da li te nešto zanima, neki, ne znam, trileri, neke komedije, u knjigama neka beletristika. Da, mislim, ja sam više tip koji voli da gleda filmove nego da čita knjige, iskreno. Mada sad imam jednu zanimljivu knjigu, uzeo sam knjigu od Federera da čitam. To mi je hobi sa trenutno, hobi mi isto da s pecom, da ga razvaljam u Fifi, da nema šanse u Fifi. To mi je isto jako zanimljivo. Generalno ono što teenagers svi vole. Znaš kako je ranije bilo? Koja muzika bila? Nema veze za muziku, ali skupljam salveti i volim sve što vole mlade. Da, baš to, da. Otprilike tako nekako. Mare, znam da pratiš povremeno kad imaš vremena i ovu našu emisiju. Mi za kraj emisije imamo dve stvari zapravo koje pitamo naše goste. Imamo pozdrav ili hejt. Nadam se da si se pripremio. Ne baš, dobro. Ajde, to ćeš imati malo vremena da smisliš. I imamo zadatak da gost ispriča neku anegdotu. Koja je tvoja anegdota? Izvini što te prekida, ajde razmisli malo. Treba će. Čuo mi priču Indian Wellsu kako je čoveku u pogrešnu gajbu upao. Imali su, došli noću i pogrešili su adresu. I uleteli čoveku u kuću koja je bila kućni broj pored ove gde su imali rentano. I onda ispao neku malo neprijatnu situaciju. Džumija. Kako to? Pa, generalno sad ne znam, u stvari imam jednu, sad ću da ti ispričam. Otišao sam na ITF u Meksiko, jedan od najlepših turnira gde sam ikada bio, u Cancun. I bio sam tad još sa nemačkim trenerom, Fischerom. Bili smo tamo i prvi dan koji smo stigli, mislim, Meksiko je poznato za kriminal vamo tamo. Prvi dan koji smo stigli, sedamo mi u kafić, on gleda hotel, nismo još ni hotel bukirali, i ja vidim nešto tu na 5 metara od mene se, situacija malo čudna je situacija. Ja gledam, pratim, već sam se ono, imao sam 15-16 godina, već sam se malo tu bio usro, što bi se reklo, i vidim da neki lik vadi nož iz džepa. Vadi nož i prolazi neki auto i on pokušava da ubode tog lika u kolima koji prolazi tu sa 50-60 km na sat. I nije uspeo i sledeći dolazi neki lik na bajsu i ne znam da li ga ubo, nije ga ubo, uglavnom gurno ga s bajsa i počeo da prati tog lika u kolima, ne znam šta mu bilo. I tu sam se bio toliko usro da sam rekao treneru, druže, spavat ću na cesti, samo na ulici ću da spavam, samo bežim odavde. I da, to bi bilo ono... Ajmo nazad, pusti tenis, pusti sve. Prvi dan u Meksiku, da. Neprijatno, jako. Da, da, da. Posle se malo popravila situacija. Jeste, prelep turnir, ovoj, baš to bi bila jedina situacija, ali prvi dan odmah. Da. Dobro, nije to baš onako prijatno iskustvo. Nije. Pozdrav ili hejt? Morat ćeš da me podsjetiš. Šta je tačno? Pozdrav ili hejt? Pozdrav, neka pojava, neka situacija koju
recimo, ti gotiviš, pa onda pozdravljaš i ljude koji to isto radi ili podržavaš to što rade. Dakle, možeš da podržiš one ili pozdraviš one koji, na primjer, ne stavljaju kečap u bljeskavicu. Na primjer, počev od toga, možeš da pozdraviš one koji spavaju sa obuvenim čarapama noću. Na primjer, od banalnih stvari, a možeš i prezir da uputiš nekoj pojavi i opet isto tako nekom dešavanju koje ti se ne sviđa toliko. Hejtovat ću mog trenera Copeta. Kako se poklopio ono u teoricu? Koji kasni na svaki događaj koji je moguć kao i danas na više go. Misliš u ponedeljak? U ponedeljak, bravo. Koji će kasniti. To mu veliki hejt od mene. Ima to u sebi da kasni, ali eto, navikli smo na njega takvog, da. Dobro. Da. Nije mu za zameriti, znamo ga. Nije. Ništa, sad ja imam onaj oficijalni deo, znaš, sad mora subscribe, like, zvonce, više na Go Show, na Instagramu, da. Idemo, ispritiskajte to sve šta treba. Tak. Vama nije mnogo, nama puno znači i tako dalje, znaš, ono standardno. Tako. I ja ću da hejtujem duhovno propadanje i beščašće. I to bi bilo to za 145-icu. Vidimo se, naravno, naredne nedelje. Marko, hvala ti puno. Hvala i naravno puno sreće, ne samo ove godine, nego i nastavku karijere. I da peca počne dolazi na vreme. Tako. I hvala Mišku što je bio danas s nama. U banci što se muči jadan. Pozdrav njemu velike. Hvala. Ćao svima, bila je to 145-ica.